Posle radosnih vesti koje su nam doneli košarkaši, prelazimo na probleme koje u pojedinim krajevima izaziva kiša u opštinama Kladovo, Majdanpek i Negotin. Zbog obilnih padavina proglašena je vanredna situacija. Kiša je nanela veliku štetu hidroelektrani Đerdap 1, ali njen rad nije ugrožen, poručuju iz EPS-a. Na telefonskoj liniji trebalo bi da imamo dopisnicu RTS-a Vanju Čolić. Vanja, kakva je trenutna situacija u Kladovu i okolini? Mi smo probali da se probijemo do Kladova iz pravca Negotina. Stigli smo do sela Grabovica. Celo selo je maltene pod vodom. Meštani su nam kazali da su zatajile pumpe, jer da podsjetimo, to selo je pored Dunava i u depresiji je, praktično je na nižoj koti, no što je to visina reke. U mnoga seoska domaćinstva je ušla voda, iz dve kuće su ljudi evakuisani kod rođaka, kad su se smestili u istom su selu. Ono što je važno reći, taj državni put koji vodi od Negotina do Kladova je u prekidu, zato što je u samom selu Grabovica jedan most na putu nesiguran za saobraćaj, a niže odatle kod sela Milutinovac još jedan most je porušen. Kako saznajemo, i treći je završio u Dunavu pod udarom podvrške reke koja je potpuno podivljala posle noćašnjih padavina. Samo da kažemo da je do jutra spalo 116 litara kiše po kvadratu za desetak sati u opštini Kladovo. Puno je problema na terenu. Ono što nas brine je činjenica, malo čas smo ponovo čuli, da doktorka u sanitetu između Brze Palanke i Milutinovca je još uvek tamo, niko ne može da joj pomogne da priđe, da se žena evakuiše, a u Podvrškoj, u tom selu nadomak Kladova, još uvek 20 ljudi čeka na evakuaciju. Mi smo se malo čas čuli sa Predragom Marićem, on je na putu prema ovom kraju i pretpostavljamo da će sa nadležnima već znati kakve mere valja preduzeti u ovoj situaciji. Do malo čas je bilo zatišje, nije bilo kiše ovog trenutka, nažalost ne mogu to da kažem, nego ponovo počinje da pada kiša, a to nije dobra vest iz ovog kraja. Laura?